Osmarkira je Bojan Elek, zamenik direktora Beogradskog centra za bezbednost u politiku. Gospodine Elek, dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. Ponovo se viđemo istim povodom, da. Samo godinu dana kasnije. S obzirom na prošlogodišnje iskustvo, upravo zbog toga, zbog čega je vlast ponovo bila povukla, vratila u stvari u proceduru nacrt zakona i to sa minimalnim izmenama? Da, pa kao što ste rekli, prošle godine smo uspeli da sprečimo da ovaj zakon uđe u skupštinsku proceduru i iz razloga koji su verovatno očiti, sa željom dakle, da uradi ono što je namerio, Ministarstvo unutrašnjih poslova je skoro identičan zakon uz neke vrlo minimalne kozmetičke izmene, ponovo početkom decembra stavilo na javnu raspravu. Opet kao i prvi put u zakonu minimalno propisanom roku, svega nekih 20 dana, pred sam kraj godine, kada zapravo ne možemo da imamo neku efikasnu javnu raspravu i da razgovaramo o problemima koji su... Ali za razliku od prošlog puta, sada, nakon samo jedne, dve javne rasprave, diskusije, nacrt zakona, ova verzija zakona se povlači. Da li postoji neki određeni razlog koji vidite zašto je to tako? Pa ja jedino mogu, budući da je to u nadležnosti vlade, ali tako kao nacrt zakona, ja jedino mogu da verujem ovome što je predsednica vlade rekla, to da je u konsultaciji sa nama. Mi ja smo imali sastanak sa njom prošle srede, a svakako smo i bili veoma prisutni u medijima. Pritisak javnosti i civilnog sektora. Pritisak javnosti, apsolutno. Civilnog sektora, javnosti, čak i opozicionih nekih stranaka koji su se umeđu vremena uključile. Jer mi smo, evo, između ovog prethodnog nacrta i ovog sada pokušali da vodimo neki razgovor sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i on zaista jeste tekao, pre svega u vezi sa ovim biometrijskim nadzorom. I bio je svega jedan sastanak koji je trebalo da se bavi svim ostalim temama. Brojne su sporne. Dakle, ovo je samo zagrebano na površini nadzora. I onda je povučeno. Cilj tih konsultacija je, kako se i navodi, da se razjasne sve nedoumice. Da li je reč samo o nedoumicama, odnosno da li je po vašem mišljenju moguće popraviti ovaj tekst zakona ili je potrebno da se on ponovo napiše? Pa sad, možda da se ne držimo form ili formata samog teksta, definitivno je ovako kako je predstavljen oba puta veoma loš. Tako da sad, da li da idemo, da čitamo član po član, kako je predsednica vlade danas na konferenciji rekla, pa da idemo redno da popravljamo ili da možda sednemo pod početka da se dogovaramo, to je manji problem. Veći problem je što mora da se promeni. Dakle, s jedne strane imaju neke crvene linije koje apsolutno ne smeju da se nađu u tom sledećem, trećem, da kažem. A to su? Koje? To su, na primjer, ove vanustavna proširenje ovlašenja policajaca u vezi s ulaskom u stan. To je ovo u vezi sa biometrijom. Dakle, pomenuo je Filip Išera. Dakle, MUP Srbije još uvijek nije dokazao zašto je neophodno da se uvode ovlašenja. Brojni drugi nova ovlašenja koje su takođe se našle u nacrtu, poput korišćenja gumenih metaka, konopaca, mreža za vezivanje ljudi. To je dakle sve nešto što postoji u nekim drugim zemljama, kako često kaže Ministarstvo unutrašnjih poslova, ali ako već uvodite, morate da kažete zašto, zbog čega je to potrebno, kakva je to situacija sa organizovanim kriminalom, sa nestalom decom, na primjer, to se... Hapšenjem ubica, kao što je naveo sagovornik u debati. Da li je moguće napisati, gospodine Elek, takav tekst zakona kojim bi bili zadovoljni i vlast i civilno društvo? Verujete li u to? Pa ja sad ne mogu da procenim da li je moguće da budemo svi zadovoljni, ali možemo da budemo podjednako možda nezadovoljni. U svakom slučaju, mislim da postoje neki pravci kojima se moramo voditi. S jedne strane, postoje ti međunarodni, pa čak i standardi u domaćem pravnom sistemu u vezi sa ovim nepovredivošću stana, sa osnovnim nekim zaštitom ljudskih prava. S druge strane, tu je i Evropska unija, budući da je vlada Srbije na sebe preuzela određene obavezu u procesu pristupanja, uključujući tu i neke delove spornog nacrta zakona o unutrašnjim poslovima. To je ovo, politički upliv ministra na operativni rad policije mora da bude minimalan, mora da se poboljša saradnja tužilaštva policije, brojne neke druge. Uloga direktora policije također. Da, također. I ono što je ključna stvar, zapravo što se nismo ni stigli o tome da razgovaramo, jeste što su zapravo problemi koje imamo u društvu, koje ni sadašnji zakon o policiji, niti ovi nacrti, niti policija kao ovako može da odgovori, a to je da je potrebno da se mnogo više radi na prevenciji kriminala, na saradnji između policije i zajednice, na približavanju policajaca građanima. Dakle, da policija iz jednog aparata represije, sile, bude pretvorena u servis građana. Oni su čak i imali svoje vreme na onu neku akciju policija u zajednici. Ali pitanje za vas, zato što jeste iz civilnog sektora i rekli ste da je izvršen veliki pritisak sa vaše strane, zašto je civilni sektor toliko nepoverljiv prema državi kada je reč baš o ovom zakonu? Pa ne samo kada je reč o ovom i kada je reč o brojnim drugima, a ovo je posebno važan zakon zato što opasno ima veliku mogućnost da zadire u prava i slobode građana. Dakle, posebno u kontekstu u kome vidimo da policija radi poslednjih nekoliko godina. Znači, mi smo imali jednu renesansu građanskog aktivizma, brojne proteste gde je policija više puta
prekomerno koristila silu i gde nije bilo moguće da se utvrdi odgovornost pojedinačnih policajaca, uprkos tome što su postojali snimci, svedoci i sve ostalo. I sada, kad u jednoj takvoj situaciji neko pokušava da usvoji nacrt zakona koji ima članove gde, na primjer, pomenuo gospodin Šabić, više nećete imati imena policajaca na uniformama. Već pin kod. Molim? Neka kombinacija slova brojeva, da nećete moći da snimate, da se sad te neke mreže za hvatanje ljudi pojavljuju u nacrtu. Masovni biometrijski nadzor, da kada u realnom vremenu neko može da nadzire prostore, vi se zaista plašite protiv koga je pisan taj zakon. On je direktno bio usmeren, to je bilo naše uverenje, protiv građana Srbije, pre svega oni koji izražavaju nezadovoljstvo. Da, i ovdje ćemo zastaviti, premijerka negira te mreže, da je čujemo, pa ćemo nastaviti. Mislim da ću ja već 16. januara imati taj veliki sastanak sa organizacijama civilnog društva, gde ćemo ići bukvalno član po član, pa da vidimo o čemu se radi, ako treba nešto da se ispravi, da se ispravi, ako ne, ali opet, to je stvarno jedna klasična zloupotreba od strane, ne bih rekla, organizacija civilnog društva. Dovoljno sam široko u razumevanju da oni imaju konstruktivan stav, ali političkih oponenata i opoziciju u parlamentu svakako. Sa nama je dalje Bojan Elek iz Beogradskog centra za bezbednost u politiku. Gospodine Elek, čuli smo premijerku i u obrazloženju povlačenja nacrta. Ona kaže da će na zakonu raditi dalje na konsultacijama sa relevantnim organizacijama. Vaša organizacija bila je jedna od najvećih kritičara nacrta. Očekujete li da ćete biti pozvani da u nekom obliku učestvujete u radu na ovom zakonu? Da, i već smo u kontaktu sa kabinetom predsednice vlade i inicijalno je, nakon sastanka koji se desio prošle srede, pokušavamo da utvrdimo sada datum u januaru. Dakle, bit će neki sastanak, ne samo moje, već nekoliko drugih organizacija, uključujući ove koje smo videli u prilogu, koji su bili jedni od najglasnijih kritičara zakona i zaista verujem da postoji taj prostor gde, s jedne strane, verujem da jeste bilo nerazumevanje, ono što se kaže, nismo razumeli namere šta su zakonodavca, ali u pitanju je tako osetljiva oblast da bilo kakvo nerazumevanje u jednom članu zakona može ozbiljne posledice da ima po prave građane. Mislim da je bolje da se to otkloni u razgovor i svakako je ovo jedan od načina ka tome. I na vreme. Najlepše vam hvala na razgovoru, Marka. Hvala na pozivu. Gost Marka je bio Bojan Elek iz Beogradskog centra za bezbednosnu politiku.